Evo nas na oglednom polju poljoprivredne stručne službe, stručni saradnik Srđan Vidanović. Gospodine Vidanoviću, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Upravo je lucerka skinuta. Pa da, to je drugi otkos lucerke. Malo smo kasnili sa kosidbom, međutim, znate i sami kakve su vremenske prilike bile. 20-ak dana kiša, oblačno vreme, nije odgovaralo i jeste zakašljeno, ali je s druge strane na kvalitetu sena dobijeno. Ne u onom smislu procena svarljivih belančevine i odnos celuloze i to da ne zalazimo u tu problematiku, već u smislu da ako oborite znači, i livade i lucerišta u nevreme i jedno dve do tri nedelje kakva si kiša, ona kvalitet je pa znači nula, znači, a ovo je ipak bolje način, tako bit će sigurno i trećeg otkusa jer ima dovoljno vlage za lucerku. Mi stalno govorimo da poljoprivrednici slušaju nauku. Mi smo došli ovde gde nauka realizuje svoje znanje, da tako kažem, tako da ću vas najpre, ovo je polja gde je skinuta lucerka, tako da ću vas pitati najpre za savet, odnosno, vi ste već rekli neke detalje kada je lucerka u pitanju. U kojoj meri se ona koristi, koliko se koristi, koristi se naravno za hranu? Pa, lucerka, možemo slobodno da kažemo da je kraljica krmnog bilja, najveće površine je pod krmnim, što se tiče krmnog bilja, je pod lucerkom, ima sigurno preko 1000 hektara u Pirotskoj opštini lucerišta i izuzetno kvalitetna stočna hrana, ali treba da se, kažem, na vreme okosi da pogode vremenske prilike da ostane list na stabu, da tako kažem da je ne kvasi kiša i onda je procena svarljivih belančevina visok i da znači na početku cvetanja se ona uvek kosi. Tokom rasta šta ste vi radili pa da to bude i savet i poljoprivrednicima, mada su oni već iskusni? Pa oni su iskusni u tome, ali prilikom zasnivanja lucerišta, puno puta sam im to napominjao, treba uneti što veće količine NPK đubriva, znači do 700 kila čak po hektaru i onda sa nekih 20 do 25 kg sejalicom to nasejati lepo, uraditi kvalitetnu predsetvenu pripremu i setvu, zatim zaštitu od korova u prvoj godini i onda imate kvalitetno lucerište, jako dobro nađubreno koje treba da eksploatišete najmanje narednih 5 godina, obzirom da je ona višegodišnja krmna biljna vrsta, tako da to je jedna kratka preporuka. Ove godine je bilo jak napad lucerkine bubije, lucerkine štetočine, pa smo morali odmah iza prvog otkosa i u prvom otkosu je trebalo izvršiti zaštitu insekticidom, recimo Fastak ili Banko Gao, neki od... Kako su vremenski uslovi? Vremenske prilike pogoduju lucerištu i svim biljnim vrstama. Ova kiša je zaista bila izvanredna. Te padavine koje su bile u junu mesecu oko 140 litara i sad imamo i u julu nešto padavina. Evo sad imamo i prekid, tako da su kukuruzi i sve biljne vrste uglavnom u dobrom stanju. Jedino pšenica je malo problematično.